Ja sam jako zadovoljan ovim pripremama od prvog dana. Radili smo dosta naporno, imali smo jake treninge intenzivne. Znači imali smo i fitness i trčanje i rad sa loptom. Sada kada smo došli ovde, nastavili smo sa dobrim radom, s tim što smo odigrali nekoliko prijateljskih utakmica. Nadigrali smo svakog protivnika i nadam se da ćemo tako nastaviti, da ćemo zadržati ovako dobar ritam i za prvenstvo i prvih tih nekoliko najtežih utakmica u prvenstvu. Ja sam zadovoljan kako igramo za sada. To izgleda dosta dobro, bili smo, pokazali smo, ja mislim, dosta dobar fudbal u ovih par utakmica. Sve u svemu, da, uslovi su dosta korektni i ove utakmice gde smo igrali tereni su bili dobri, tako da je, da kažem, na jednom solidnom nivou. Zadovoljan sam prvenstveno što nisam propustio nijedan trening, što sam zdrav pre svega, a forma će, nadam se da ću podizati formu sve više. Come on.